Embriotransfer je jedna, kažem, neinvazivna metoda i ona se radi jednim tankim kateterom. Mi to kada objašnjamo pacijentima, mi kažemo to je kao jedan špageti koji je taj lumen ili otvor manje od 1 milimetra. I pošto je embrion 0,2 mm, mi ga uopšte ne vidimo, vidi ga embriolog pod mikroskopom i oni nama stave na jedan špric ovde sa vrlo malo, jedna mala količina tečnosti i onda se ovaj kateter ubaci u matricu. To je jako fina plastika koja ne oštećuje tu suzokožu matrice i onda se ubrizga sa malo tečnosti, se ubrizga taj embrion. Pre embriotransfera se savjetuje da bešika bude puna, zato što kada je bešika puna ona malo ispravi matricu, onda je lakše i bolja vizualizacija na ultrazvuku i embriotransfer može da se radi uz pomoć ultrazvuka, može da se radi i bez ultrazvuka. To sve zavisi od tehnike do tehnike i ko je kako navikao da radi. U stvari treba raditi onu metodu koju najbolje znate i jedna i druga metoda imaju slične rezultate. Posle transfera mi na ultrazvuku vidimo kao jednu belu tačku, ali to nije embrion koji, kao što sam rekao, je 0,2 mm, nego je to vazduh i tečnost koju smo mi ubacili. Jako je bitno da taj transfer bude sa što manje traume, da ne dođe do krvarenja, jer je to jedna jako delikatna metoda. Kada imamo više dobrih embriona, znači jedan smo vratili, imamo 3 dobre embriona, mi možemo da ih zamrznemo. Možemo da ih zamrznemo na 2., 3. dan ili na 5. dan. Bolji rezultati su kad se zamrzne na 5. dan i najbolja varijanta je da dođe do trudnoće posle prvog pokušaja, ali ako ne dođe, mi imamo te embrione u zamrzivaču i možemo da ih vratimo posle sledeće menstruacije ili da sačekamo 2 menstruacije. Sa današnjim metodama zamrzavanja embriona mi izgubimo na kraju 5 do 10%. Znači od 100 embriona 10 neće preživjeti. Ranije kad se radila jedna druga metoda imali smo gubitak 30 do 40%, tako da je to još uvek jedna, može se kaži jedan jako mali gubitak i to zamrzavanje embriona je u stvari dosta i promenilo tok vantelesne oplodnje i stvorilo nove mogućnosti. Ako žena ima normalne, redovne menstruacije, možemo da vratimo u potpuno prirodnom ciklusu. Ako ima policistične jajnike, možemo da vratimo sa tim tabletama, kao što sam već pričao, klomifenom ili letrozolom, ili u nekom sa estrogenom i progesteronom da se napravi taj veštački ciklus.